Kupanje u ledenoj vodi na temperaturama daleko ispod ništice popularizirao je nizozemski atletičar Wim Hof, poznatiji kao Iceman. Diljem svijeta stekao je milijune poklonika koji su sami počeli prakticirati tehnike disanja i terapije hladnoćom. Ali impresivnog čovjeka koji pomiče vlastite granice, inspiriran istočnjačkim duhovnim tradicijama, pronašli smo u Leskovcu. Vladimir Stevanović, diplomirani arheolog, dobitnik najprestižnije muzejske nagrade u Srbiji, nositelj crnog pojasa 7. dana japanske borilačke vještine ninjitsu. Katarina Petrović pratila ga je na jednom takvom ekstremnom pothvatu na snijegom zametenoj planini. Dok je ona hodala u punoj zimskoj opremi, Vladimir je krajnje koračao gol do pasa, jedino u sportskim kratkim hlačama. Izlažući se ekstremnoj hladnoći, pojašnjava, jača se imunitet i mentalna snaga, vježba se strpljenje, predanost i samokontrola. Mnogo je lep sneg, ali sneg ti oduzme svu snagu. Potreban je onaj vojnički mentalitet gde ti jednostavno ne obaziraš se na telo i kao gaziš preko svojih mogućnosti. Sve se bazira na povezivanje sa osnovnih 5 elemenata koji sačinjavaju univerzum po tradicionalnom stanovištu istočnjačkih tradicija. To su zemlja, voda, vatra, vazduh i etar ili praznina. Moje posljednje eksponiranje hladnoći trajalo je oko 5 sati 15-20 minuta. Vladimir Stevanović pomera granice lične izdržljivosti izlažući se ekstremnoj hladnoći. Arheolog, trener i 7. dan japanske ratničke veštine ninjutsu svojom veštinom termogeneze, odnosno razvijenoj sposobnosti da generiše toplotu unutar svog tela, može da se adaptira ledenim uslovima kojim je okružen na pohodima po zavejanim planinama. Došla sam da ga upoznam, bez iluzije da ću moći da ga ispratim. Moja priprema za sneg izgledala je sigurno potpuno drugačije od njegove, i u odevnom i kondicionom smislu. A šta si ti obukao? Pa imam biks i jaknu. A ili imaš ti one kao veš, one dole aktivni, one... Ne, ništa? Ne, imam šorc. Dobro. Idemo na planinu Besna Kobila. Tamo sam odradio svoj prvi ledeni uspon. To je nedaleko od Vranja, tako da treba će jedno 2 sata do tamo. Prilično je lepa planina, relativno je pitoma, nema nekih oštrih uspona, tako da bit će okej. Ne, ovo može biti dobra antireklama za to kako u stvari sve ove stvari koje kupiš, koje su trontanje i to kao tehnologija, high-tech odeća, ne moraju da budu potrebne gore. Najviše me napadaju zbog toga, znaš. Ja da. Ali opet, kažem, isto ću da naglasim, bezbednost na prvom mjestu. Jer što ti kažeš, ako je hladno, hladno ti je sa odećom ili bez? Da se odmah skidaš pa ideš ili prvo ideš da se zagreješ? Prvi put kad sam išao, onda kao odem jedan prvi uspon, čisto da pokrenem temperaturu. Da, i onda se skidam, ali poslije toga skinem se odmah kod kola. Dobro. Mada, malo mi bez veze tamo, to je skijalište gdje ćemo stavimo kola, pa ima kao ljudi puno meni lakše kad nema. Da se baš ne skidaš? Pa gledaju me ko budalu svi. Ajde, ne mora baš. I onda ja na vrhu eventualno odradim naš meditaciju, jednu, drugu, treću. Nekoliko vrsta odradim. Jedna meditacija, recimo, mogu da radim gore pranajamu i kumbaku. To su specifične vežbe, disanje, zadržavanje daha koje pomažu da se generiše toplota u telu. Njen prevashodni cilj nije generisanje toplote, ali je posljedica te vežbe generisanje toplota u telu, odnosno termogeneza. Na nekim naprednim stepenima praktikanti Shugendoa, koji je vezan za borilačku veštinu ninjutsu, žele da se, da kažem, isprijatelje, da dožive neku vrstu harmonije sa prirodom i u njenom najekstremnijem obliku. Jedan od najekstremnijih oblika prirode je led i sneg. Poenta je da uradiš meditaciju, odnosno da zaboraviš na telo i na bol koji donosi hladnoća i na strah koji donose ekstremni uslovi i da budeš u nekom stanju mira u svemu tome. To i jest, da kažem, treba da se postigne, nije baš ni odmah, ni jednostavno. Ja imam, da kažem, tu jednu istočnjačko-filozofsku motivaciju da radim sve to. Moja motivacija je
duhovno usavršavanje. Mi smo kao ljudska vrsta preživjeli ledena doba, dok su, recimo, masa drugih životinja izumrle. Nas moderni svet i civilizacija udaljava od naše kontakta sa prirodom. Sad imamo jednu uzbrdicu koja je klizava, pa super je ako je samo ovoliko snega koliko je trenutno na kolovozu. Glavni problem su nanosi snežni smetovi na putu. Ako se neko smrzne, lako će da se obuče i da se zagreje, ali ako se kola smrzne, onda ćemo svi da se smrznemo. Pošto sad očigledno idemo na nešto mnogo kraće, idemo da uzmemo jedan uzorak samo onoga što ti radiš, pošto mi ne bi ni izdržali bez pripreme toliko koliko ti možeš, šta je ono što možemo da naučimo iz ovog ovako kratkog izlaska na sneg? Vidjet ćemo, znači, jedan segment uspona. Mi ćemo da odradimo neki mali uspon. Vidjet ćete kako to izgleda. Samo da li smo stigli. Nismo još. Sad ima još dalje. Svakako ćemo biti u ekstremnim uslovima jer je trenutno -6. Vidjet ćete vetar kako krene. Biće subjektivni osjećaj mnogo veći. Uslovi su definitivno autentični. Besna Kobila je najveća planina južne Srbije koja je gotovo 9 meseci u toku godine pokrivena snegom. Dobila je ime po feji, snažnoj devojci veštoj u jahanju konja, čiju je Kobilu ujeo besan pas. Pod uticajem besnila, Kobila je zbacila feju koja je od pada ostala hroma. Čuvajući uspomenu na izuzetnu lepoticu i njenu tragičnu sudbinu, ljudi su njeno selo nazvali Kriva feja, a planinu Besna Kobila. Kaži mi, šta onda najpraktičnije, šta od svega ovoga da ne nosim? Ako nemaš ranac, ništa što nije ranac nemoj da nosiš. Imam ranac. Znači sad ranac na ranac mi leđima, okej. da. Treba ruke ti budu slobodne, nosiš rukavice. Kad se ja skinem, bude prilično hladno. Meni je vrlo... Dok u jednom momentu telo ne utrne, znači površina kože ne utrne i onda ni ne osjećaš hladnoću više. Samo izreguliše te procese. Zato ne treba mnogo da se fokusiraš na tu gde si, na tu hladnoću, nego više na to gde ćeš da stigneš i da sprovodiš svoj plan. Nisam izdržala, baš je mnogo naporno. Morala sam da uhvatim vožnju do vrha, pa ćemo sad da ga sačekamo i da probamo te vežbe disanja. To će da mi bude verovatno lakše od ovoga. Šta si, umorila? A da ti pitam što misliš o tome da mi sad možda ovde... Može. Zato što govoriš što svi... Ništa, sad ćemo sednemo u sneg i radit ćemo vežbe disanja. Da bi radili ti, radit ćemo prvo tum. Samo na jako. Kako god ti misliš treba. Ja sedim na... Ja imam jajnike koje ti možeš. Da. Dišemo na nos, dišemo na nos. Ne nastavim da dišem. Da, idemo novi ciklus. Po 5. Treće oko. Palcima zatvorimo nos, udahnemo na levom nosu, onda zadržimo, znači udahnemo 4 sekunde, zadržimo 16 sekunde, udahnemo 8 sekunde. Znači, Hoćeš da se obučeš? ne, pa dole ćemo, nije ovo dug pet.
Šta misliš, šta je to što je u tvom nekom razmišljanju ta bila potreba da se toliko daleko od prirode razvija? Moje lično mišljenje, kreirano na osnovu mojih iskustava, da savremeni život i moderni život svakog dana, svake godine sve više teži ka konzumerizmu kao takvom. Potpunim modus operandi novog čoveka i zato me više i generalno i arheologija privlači me prošlost, zanima me kako su ljudi nekada živjeli. Borilačka veština ninđutsu je srednjevekovna ratnička vojna veština. U okviru toga da bi osoba mogla da se bavi borenjem, samuraji i ninđe su morali da praktikuju neku vrstu mentalne kontrole, mentalne discipline, jednostavno koja je bila neophodna da vi ne pobegnete kad krene bitka ili tako dalje. Znači, vi morate da budete smireni, da nađete smisao u toj borbi. Sam taj čin kada ljude odgajaš od malena u tom uverenju, uverenje je vrlo važan deo naše psihe. Njemu uverenje generalno generiše smisao. Smisao života i postojanja. I onda on živi za to. Zato su oni postizali te rezultate koji su postizali. Opet, slovenska mitologija, Sloveni kao narodi su bili dobri ratnici. Slovenska mitologija je opet isto vrlo vezana za ratovanje, ali vezana i za prirodu. Znači, moj kvalitet života je postao bolji zahvaljujući tome. Zato što šta god da sam krenuo da radim, a želeo sam svašta da probam i da radim, sve sam mogao da stavim u kostur ninđutsu, znači da obuhvatim pod neki aspekt te veštine. I ti bukvalno imaš veštinu gde do kraja života ne možeš da dostigneš vrhunac i ne možeš da se zasitiš jer stalno učiš, stalno se razvijaš i stalno savladavaš nove stvari. Okej, gledamo što radimo. Svaki trening da zvem televiziju da bude tišina. Ajmo, ko može, radi se izvršen gore u širinu. Kraj runde! Hvata gušenje, bradu ubacujem u lakat i raširim nogu, glavu učim na tamo. Reakcije su prilično podeljene, možda i ekstremne. Ali ne znam, moj prvenstveno cilj u svemu tome je kao lično moj. Znači, prvenstveno radim neke izazove koje su samo meni svojstvene u smislu znam za šta sam spreman i koliko sam spreman da rizikujem i da odvojim. Sam čin planaren je isti, samo što ja nemam šort, recimo, i ne zaustavljam se u nekim momentima, dok oni slobodno prave pauzu. Ne pričam sad ni o odeći, nego prosto te neke razlike. Da, pa mi, kažem, sa nama često idu i vojna lica, idu i žandarmerci, znaš, tako da njima ništa ne smeta. Ljudi inače, oni kad rade svoje marševe, oni nose 40 kg opreme na leđima, znaš, tako da kakve kamašne i štapovi, to njima ništa ne znači. Generalno, ninđutsu je vojna veština i mi trudimo se da ne razvijamo sportski mentalitet, nego da razvijamo vojni mentalitet. U smislu, sportski mentalitet je tipa ako se povrediš na treningu, znaš, ideš kod lekara, sudija prekida, nemaš takmičenje. Sam princip treninga je drugačiji. Naravno, opet, bezbednost je na prvo mesto, ali je drugačija vrsta bezbednosti od ovoga. Ja sam kustos koji rukovodi preistorijskom zbirkom Narodnog muzeja u Leskovcu i, da kažem, po specijalizaciji sam preistoričan. Bavim se bližom i daljom preistorijom. Preistorijski način života, naročito u neolitu, je sam početak civilizacije. To je još bio moment kad su ljudi bili usko povezani sa prirodom. Pa gde je ovaj Caričin grad? Je li to tamo gde si hteo da nas vodiš? Naporno. I naporno, kažete? Jest, naporno.
Pa sigurno. Na terenski istraživanjaka radimo, to se planinarimo po ceo dan, to je 2 meseca svakog dana. Zove se svakog dana se planinari. Da. A radite vi neke vežbe za planinari? Ne, Za pripremu, ne? ja ne. I kako, je li vam teško padne ili? Pa teško, on ima kondiciju, mi smo malo Meni je slabi. teško. Za vreme, da kažem, nekom početku studiranja, paralelno sa arheologijom koja me izuzetno zanimala, naravno, interesovalo me nešto više, nešto što je, da kažem, i praktično i upotrebljivo, a upravo je vezano i za arheologiju, to su ratničke veštine srednjovekovnog Japana. I tom prilikom sam ja upoznao svog senseja i učitelja Blažu Nastavu. On je nosilac najvišeg zvanja u veštini ninjutsu, nosilac 15 dana. I on je generalno bio moja najvažnija i najveća inspiracija za samo prevazilaženje, znači za prevazilaženje sopstvenih sposobnosti, za unapređenje sebe. Ogroman deo svega ovoga što ja radim zahvaljujući tome što imam stvarno neverovatnu podršku porodice, supruge i mojih klinaca. Opet, ja sad sam došao, gde je tata, gde je bio, kupao su ledove, kao idemo, znaš. Te traže oni? Da, klici, znaš, njima je to zanimljivo, njima je super. Pokušavam da rađem neki balans između posla, veštine kojim se konstantno bavim, u okviru koga spadam na planinarenje, i porodice. I sad tu sam ja na toj raskrsnici i nekako gledam da žongliram sve to. Ja sam vegetarijanac, striktni vegetarijanac već nekih 20 godina, ali od najranijeg detinjstva nisam hteo da jedem meso, znaš. Tipa kad smo klali svinje, bio sam klinac, znaš, i gledao sam sve to i nemam pojma, u skontu se kao, neću bre to da jedem. To je, znači, potpuno stigma bila, kad god me vide da ne jedem, kao, ma daj kao uzmi da jedeš meso. Neću, daš da mogu, muka mi je, ajde bre kao uzmi, nemoj da zajebavaš, evo ti, ne jedeš meso, uzmi bar salamu, slučajno. I to sam bio pomenuo, bavio sam se košarkom 10 godina, sam stalno išao po kampovima i tako, da ih sve organizujem i onda bilo mi glupo da me ljudi ne zezaju, da kažem da ne jedem meso, drugari, jer klinci svi se zezaju i onda snalazim se kad me gledaju, ja jedem ili hleba i salatu, razumeš, i samo cepam to. Još jedan od važnih elemenata u okviru meditacije kojom se Vladimir bavi je voda i meditacija pod zaleđenim vodopadom. Severnom stranom planine Kukavica probija se reka Vučjanka. Ona je usekla u stenje kanjon dubog 300 metara. Vučjanski kraj i porečje decenijama je bio čuven po svom voću, džemovima, sokovima i rakiji. Idemo na početak kanjona, reke Vučjanke, i moramo da vidimo kakva je situacija sa ledom, zato što sem toga što nije problem u vodi da se bude, problem je da se siđe i da se popne odatle zato što je malo nezgodno, stene su klizave i kad je, kažem, lepo vreme. A nikad nisi pre ovako sa zaleđenim stenama izlazio? Ovde u ovom delu nisam bio nikad kad je led, tako da kažem, moram da vidim kakva je situacija stvarno. Će ponekla motku? Da, morat ću da zamolim Aleksandra da mi doda, da mi pruži motku da mogu da se povučem. Dobro, snimatelj će ti priteći u pomoć ako bude trebalo. A mogu i ja sam jaka, bre. Da, Bože. Ali ne veruš meni. Bolje te vidim. Ajde sad vidimo, ima mnogo leda, stene su nezgodne i kad je lepo vreme. Jel misliš da je vredno uspomene za fotografiju da se
penjem čak tamo, a? Polomljen led. A, dobro. A što misliš da mene slikaš? Pa da, rekao, vas da slikamo. Ajde. E, pa možemo štapom da ga lomimo. Drago mi je što si odlučio da nećeš ovdje. A koju sliku ti inspirišeš? Šta dobijaš tim? A jeste lepo, ali šta je osjećaj koji te vuče? Kada je došlo vreme za povratak u Beograd, bilo mi je iznenađujuće žao što odlazim sa planine. Kroz priču Vladimira Stevanovića, čoveka koji prkosi hladnoći, doživjela sam je na sasvim novi način. Na trenutak sam osvestila zašto je priroda nekada bila sastavni deo našeg života i koliko sam, nažalost, udaljena od nje. U borbi prirode protiv komocije koju pruža savremeni gradski život, pobedila je potreba za udobnošću, bar u mom slučaju, ali možda samo za sad. Hvala vam što ste i večeras bili s nama. Doviđenja.